Poštovani oče Metodije, dragi gosti iz Igumanove pratnje, poštovani studenti kojima prevashodno i posvećujemo ovo predavanje, rektore Gajanin, prorektore Postavljak Univerziteta u Banja Luci, predstavnici Kabineta predsjednika Republike, Akademije nauka i umjetnosti Republike Srpske, ministarstava u Vladi Republike Srpske, Republičko-pedagoškog zavoda i drugih javnih ustanova, poštovani gosti. Velika mi je čast i zadovoljstvo da kao dekan Filozofskog fakulteta u ime cijelog kolektiva danas ugostimo visoko prepodobnog arhimandrita Metodija, igumana Svete Carske i Srpske lavre manastira Hilandar. Sve monahe generalno pratio reo posebnih ljudi, jer se to ne postaje jednostavno. Još složenije je biti iguman, a možemo tek pretpostaviti koju odgovornost, breme, ali i čast sa sobom nosi uloga igumana manastira Hilandar, te koliko je duhovnog i svakog drugog napora utkano u taj put. Zbog toga naše zadovoljstvo i čast što imamo priliku za ovaj razgovor je još veći. Iguman Metodije je rođen u Čačku 7. januara 1973. godine u porodici Marković. Nakon studiranja Elektrotehničkog fakulteta u Beogradu, gdje je pohađao i misionarsku školu pri hramu Svetog Aleksandra Nevskog, 1994. godine se uputio u manastir Hilandar, u čin jeromonaha rukopoloženi 1997. A nakon smrti igumana Mojsija Žarkovića, bratstvo ga je 18. aprila 2010. godine izabralo za novog igumana. Ustoličen je 16. maja 2010. godine. Povoda za ovo predavanje je mnogo. Svako vrijeme nosi neko svoje breme. U nekim prošlim društvenim sistemima nije bilo toliko poželjno i popularno javno ispoljavati i isticati svoju religioznost. Danas nemamo takvih izazova, ali imamo brojni drugi. Neumjereni materializam, konzumerizam, površni individualizam, moralni relativizam, tehnološka zavisnost, svakodnevni stres, savremene moralne dileme, informacijska kontaminiranost, urbana i užurbana svakodnevica. Među brojnim izazovima valja pomenuti i da, kao kontrast nekim ranijim vremenima, danas se većina ljudi na ovim prostorima izjašnjava kao religiozni, ali nam je svima vidljiv u velikoj mjeri deklarativan karakter takvog izjašnjavanja koja često prate i ponašanja koja nisu u skladu sa religioznim normama. Kako neko s pravom reče, zar nije čudo koliko su ljudi spremni da se bore za svoju religiju, ali tako malo spremni da žive po nekim njenim principima. Imajući u vidu ove izazove, duhovno iskustvo našeg gosta, te činjenicu da se na Filozofskom fakultetu izvode studijski programi istorija, filozofija, psihologija, pedagogija, učiteljski studij i predškolsko vaspitanje, koji su u raznim tačkama povezani sa religijom, sa radošću smo iskoristili ovu rijetku priliku da prisustvujemo predavanju istinskog duhovnog podvižnika. Hvala Društvu prijatelja manastira Hilandar i gospodinu Aleksandru Stjepanoviću, te našem kolegu profesoru Goranu Latinoviću, što su posredovali u realizaciji ove posete. Ja vas sada prepuštam duhovnim porukama našeg dragog igumana Metodija, a na kraju ćemo imati vremena i za nekoliko pitanja. Hvala vam još jednom na posjeti. Hvala. Ja ću samo sada jednu ikonu. Poštovani profesore, poštovani profesori, dragi oci i draga braće i sestre, studenti, na samom početku želeo sam da ovde vašem fakultetu predam jedan dar, to je verni prepis naše igumanije Presvete Bogorodice Trojeručice. Zašto je to važno odmah sada na početku učiniti? To je zbog toga što čuli ste vi da se u našem manastiru ikona Presvete Bogorodice, dakle sama Presveta Bogorodica preko svoje ikone, poštuje kao igumanija. I mi kada negde odlazimo iz manastira, mi pred ovom ikonom pravimo metanije poklon i tražimo od nje blagoslov za putovanje, ali i da nas nauči šta treba da radimo i šta treba da govorimo. A posebno ovako kada smo
na javnom skupu, vrlo je važno da znamo šta treba da govorimo, ali mi kao ljudi, bez obzira što imamo određeno duhovno iskustvo i znanje, ipak ne možemo uvek da rasudimo šta je najbolje reći ljudima u datom trenutku, zato neka igumanija naša trenučica bude ovde među nama, da nas ona nauči kako da govorimo i kako da slušamo i kako da posle živimo. Tako da bih vam ja predao ovu ikonu, ovde će biti u kabinetu, a očekujemo da dođete kod nas sa delegacijom, pa tamo da vam damo i lično za vas. Inače ona može i da bude stojeća ikona, tako da bih sad predložio da ovde bude sa nama. Hvala vam veliko, stajaće na jednom od centralnih mjesta na fakultetu. Uzgred, dosta naših profesora je posjetilo manastir Hilandar, ja sam bio tamo prije 20-ak dana. Vi ste bili posjeti jednom drugom manastiru, pa se tom prilikom nismo sreli, ali bit će sigurno prilike, jer taj dolazak je definitivno bio onako potkrepljujući i bio je uvertira za neke naredne. Hvala vam još. Tu će biti naša igumanija ovde sa nama. Samo da imamo kako je to. Dobro, može. Možete vidjeti ovako da se... Evo, to će otac Aleksandar i onda neka se okrene tamo prema narodu, Saš. Dobro. Može. Hristos voskrese! Hristos voskrese! Na samom početku da se zahvalim na pozivu vama koji ste u stvari u ime svih profesora i studenata uputili poziv da dođemo danas, tu je i naša pratnja iz manastira Hilandara i naši saradnici. I kao što se vidi ovde, naziv predavanja su duhovne poruke. E sad, zašto nisu pouke, nego su poruke? Ja mislim da ste vi mnogo pozvaniji da govorite o nekim razlikama u terminima, pošto kao filozofi to vam je jedna od najvažnijih stvari da tačno razlikujete pojmove. Filozofi ili imamo i našu reč, mudroljupci, oni koji vole mudrost. Mislio sam da je nešto kao pouka, to je kada neko govori, ljudi ga slušaju, neki ga ne slušaju, sada imamo mogućnosti da bude i snimljeno, i zvučno, i video, čak i uživo da se emituje, a poruka je nešto lično, dakle, baš lično namenjeno, kada neko dolazi i prenosi poruku ljudima koji ga slušaju, očekujući da oni to prihvate, baš kao da se njima lično obraćamo, ne nešto što je opšte. I kao što nas je Presveta Bogorodica ovde blagoslovila da dođemo, mi prenosimo poruku njenih najvernijih služitelja, to su monasi na Svetoj Gori. Tako ćemo i početi ovaj razgovor. Na Svetoj Gori ima 20 manastira, prvi po rangu je Velika Lavra, drugi je Vatoped, treći Iviron i četvrti Hilandar. Ove godine naš manastir Hilandar proslavlja 825 godina od osnivanja, tako da, eto, i ovaj današnji naš susret je takođe deo proslave ovog jubileja, tako da i to je bitno da se naglasi. Još od samog osnivanja, zato što su naši osnivači, naši ktitori, Sveti Simeon Nemanja, Sveti Simeon Mirotočivi i njegov sin Sveti Sava prvo bili u Vatopedu, posle toga su obnovili jedan napušteni manastir da bi bio manastir za Srbe. I od tog vremena je Sveti Sava ustanovio da Vatoped i Hilandar budu jedan manastir. To se predanje čuva, evo, već ovih
8 vekova i 25 godina, tako što na dan manastirske slave u Hilandar, a naša slava je vavedenje Presvete Bogorodice, dolazi vatopetski iguman sa bratijom i on je tada iguma našeg manastira. A kada oni slave blagovesti, verovatno smo se zato tada razišli, mi odlazimo u Vatoped i tamo preuzimamo igumansku dužnost. Pre nekoliko godina smo malo i proširili ovu duhovnu vezu, pa sada i zajedno praznujemo i najveći praznik, Vaskrs, tako što na Vaskrsni ponedeljak dolazi iguman sa bratijom kod nas da služi svetu liturgiju, a mi odlazimo utorak kod njih na Vaskršnji utorak. Bio nam je starac Jefrem u ponedeljak i onda smo ga zamolili da nam održi jednu besedu i monasima i našim poklonicima, pošto je puno poklonika u manastiru Hilandaru i u drugim obiteljima svetogorskim kada su ovi praznični dani. I on je naravno svoju tu besedu oslonio na praznik Vaskrsenja. Rekao je da večni život, dakle, ono što nam je Gospod dao time što je pobedio smrt, dakle, on je vaskrsao, a svima je nama dao večni život, je nešto što živimo već sada u ovom trenutku. I radost i blagodat Vaskrsenja Hristovog je nešto što možemo da okusimo još sada. Naravno, živeći u skladu sa Božjim zapovestima, ispravljajući sebe, kako je to često govorio prepodobni otac Justin Ćerijski, ispunjavajući evanđelske zapovesti i stičući evanđelske vrline. I da bi to bolje ovako oslikao, naveo je reči, svi ste čuli za njega, prepodobnog starca Pajsija, svetogorca. On je praktično naš savremenik. Dobro ste rekli, ja sam stigao 94. na Svetu Goru i on se te godine posle upokojio, posle nekoliko meseci, tako da mogu da kažem da sam ja njegov savremenik na Svetoj Gori, iako nisam za to kratko vreme uspeo da ga upoznam. Evo šta je on jednom prilikom rekao. Rekao je ovako: meni se ne sviđa kada sveštenici u crkvi kažu živite po evanđelju, jer onda kad umrete, onda ćete dobiti raj. Kaže, to nije ispravno. To bi bilo kao kada bi nam neki lekar rekao, evo, pridržavaj se ove terapije i kad umreš, bit ćeš zdrav. Dakle, raj nije nešto što ćemo dobiti tek kada odemo iz ovoga sveta, već je raj, odnosno carstvo nebesko, kako je rekao Gospod, nije tamo negde daleko, nego unutra u nama. I baš zbog toga je važno da u ove dane, kada slavimo Gospoda, vaskrslog iz mrtvih, koji nama dao vaskrsenje, da dobro upamtimo ove reči prepodobnog starca Pajsija i ostalih svetogoraca koji, eto, su imali priliku i da slušaju to od njega lično, ali s time se slažu i svi drugi svetogorci. Tako je bio jedan naš otac Georgije Vitković, poreklom Hercegovac. On je uvek govorio da je potrebno da budemo deca Vaskrsenja. Znači, da uvek u sebi nosimo tu radost i Vaskrsenja, zato što verujemo u večni život i samim tim ćemo još ovde na zemlji živeti tim večnim životom. Eto, to je jedna od poruka, dakle, vama sa Svete Gore. Ali možda ovo delo je ovako previše apstraktno, kako ćemo to u stvari primeniti na naš svakodnevni život. Sigurno da smo svi svesni da je savremeno društvo i čovek žive jedan apsurd, dakle, mi sada imamo mnogo više ugodnosti, mogućnosti za sve
što nam je potrebno nego što su imali oni koji su živeli pre nas, i ne samo oni koji su živeli mnogo vekova, nego skoro pre nas koji su živeli, ali nekako se osjeća nesreća, nezadovoljstvo, očajanje među ljudima. To je zbog toga što ništa što je spoljašnje ne može suštinski da zadovolji čoveka. I savremeni čovek kao da je i raslabljen zbog svih ovih mogućnosti koje ima i svih olakšica i ugodnosti koje ga okružuju, i kada se susretne sa nevoljama, a nevolje su naravno, one su sastavni deo našeg života, one onda nama budu mnogo neprijatnije i mnogo ih teže podnosimo nego što su to činili oni koji su živeli pre nas. Dakle, ako ne možemo da izbegnemo nevolje, a sigurno ne možemo to da učinimo, onda je potrebno da uradimo nešto da nam one budu, ako baš ne potpuno bezbolne, onda što manje bolne. E, upravo je to ono što možemo na svakodnevnom životu da primenimo od ove duhovne poruke sa kojom smo počeli naše slovo. Kažu monasi, podvižnici, stari, od koji se mi učimo, da ovde u ovom životu postoji samo jedno dobro i jedno zlo. Dobro, to je ono što nas približava Bogu, dakle ono što nam pomaže da još ovde na zemlji živimo taj večni život o kome smo rekli. A jedino suštinski zlo jeste ono što nas odvaja od Boga, a to je greh. A sve ostalo, sreća, nesreća, bogatstvo, siromaštvo, zdravlje, bolest, slava, poniženje, sve je to u stvari nešto neutralno. I sve to samo zavisi od unutrašnjeg nastrojenja onoga kome se to dešava. Tako, ako mi budemo sve ono što nam se desi ovde na zemlji, dakle i kada smo srećni, kada smo nesrećni, kada nam se ispunjavaju želje i kada se ne ispunjavaju, da primimo kao iz ruke Božije, onda će nam sve to pomoći, ne samo da nam ove neprijatne stvari budu manje teške da ih podnesemo, već će nam pomoći i da stalno napredujemo u ovom istinskom dobru, a to je približavanje Bogu. Mi znamo da obično za neke najvažnije stvari, najvažnije događaje u životu i uspehe i rezultate, obično prethodi nešto što je teško, nešto što je neprijatno, nešto što je bolno. Tako je to i nama Gospod Isus Hristos ostavio, jer je prvo pretrpeo batine, raspeće i pogreb da bi posle vaskrsao u slavi. Tako je i u našem životu, da bi neko dobio na kraju diplomu fakulteta, mora puno da se odriče ovde prethodnih godina. I da uloži mnogo truda i da gleda one koji odlaze da čine nešto što im u tom trenutku je nešto za uživanje, a on mora da se toga liši da bi učio, da bi išao na predavanje, da bi spremao ispite. I sve drugo što nam se tako dešava u životu ima taj sled. Obično, kažu svetogorski monasi, to vam je kao kada neki putnik hoće da pređe jedno rastojanje, i ako putuje peške, put je prašnjav, sunce je upeklo, on guta prašinu, znoji se zbog sunca i ako ugleda neki izvor ili neku česmu, on sedne tu u hlad, malo da se osveži. I naravno, tu mu je lepo, ali nijedan normalan čovek koji želi da stigne do cilja neće tu ostati ceo dan, nego samo se malo okrepi i odmah ide dalje, nastavlja putem, dakle, preuzima ovaj neprijatan deo
posla, ali zna da će tako stići do cilja. U vašem dopisu ste mi najavili da postoji ovde i zamisao da se pri vašem fakultetu otvori i jedan bogoslovski centar koji bi nosio ime Svetog Vladike Nikolaja. Tako da bih ja onda nešto iz njegovih misli iskoristio ovom prilikom, a on kaže, obično kada bolesnik ode kod lekara, on očekuje da mu lekar da što jači, što gorči lek. I ako mu lekar ne da jak i gorak lek, on prosto nema poverenja da je lekar ozbiljno shvatio njegovu bolest. Jedino, mi od Boga tražimo da nam da neke najslabije lekove, a da se izlečimo. E, to je, dakle, nemoguće. Eto, to je, dakle, samo jedna stvar koja će nam se promeniti u našem životu ako ne budemo ovde živeli samo ovim životom koji vidimo, već verom da živimo i onaj večni život, pomoći ćemo i sebi, ali pomoći ćemo i našim bližnjima. Monasi, možemo da kažemo, uslovno rečeno, beže u pustinju. Svi su manastiri obično negde daleko sakriveni od sveta. Naravno, ima i oni koji su u gradovima, možda zbog toga što u to vreme kada su oni nastali, gradovi tu nisu bili pa su se proširili, a i neki koji su osnivali manastir želeli su da osnuju negde, da imaju, da kažem, svoj manastir negde u blizini. Ali to su ređi slučajevi. Dakle, manastiri su obično mesta koja su daleka i čak i nepristupačna. A opet, mnogi ljudi hrle u manastire i ne žele taj trud da pređu velika rastojanja i te teške puteve da bi došli. Zašto? Da bi se sreli sa monasima koji u stvari žive taj život. Naravno, svaki hrišćanin je na to pozvan, zato sam vama i namenio ovu poruku, ali na neki način monasi su dužni da oni prvo to ispune i da opet navedemo reči prepodobnog Pajsija Svetogorca. On je rekao da monasi u stvari ne bi trebalo toliko da propovedaju evanđelje rečima, već svojim životom. Dakle, treba da budu živa, hodajuća evanđelja. Ali i svaki hrišćanin koji počne da živi tim životom, i on će takvim načinom života da propoveda evanđelje svojim bližnjima i ljudima s kojima se sreće, tako da će im pomoći i da i oni krenu tim putem. Tako da, jedan čovek koji još ovde na zemlji živi carstvo nebesko, ne pomaže samo sebi, već svima onima koji ga okružuju. I zbog toga će dobiti i veliki blagoslov od Boga, dakle, još ovde na zemlji, a u večnom životu carstvo nebesko. To je najvažnija poruka sa Svete Gore, i ako to budete razumeli, ako se budete potrudili da ispunite u svom životu, zaista je ovaj naš susret i ovaj razgovor na najbolji način postigao svoj cilj. Naravno, tu sedimo sa mladim ljudima koji razmišljaju i o svojoj budućnosti, ali i o budućnosti svog naroda. I kao što sam već i napomenuo, o ovoj temi bih govorio nešto na osnovu beseda Svetog Vladike Nikolaja, a nadamo se da će njegovim molitvama i osnivanje ovog centra biti ubrzo i da će vas on i svojom pisanom zaostavštinom nadahnuti, a još više svojim molitvama, jer svetitelji su jači kada pređu kod Gospoda nego što su bili ovde na zemlji.
koliko su ovde bili jaki, mnogo su sada jači, jer mogu i svojim molitvama, molitvenim zastupništvom pred samim prestolom Cara Nebeskog da se, da nam pomažu. U jednoj svojoj besedi o budućoj srećnoj otadžbini, Sveti Vladika Nikolaj na početku iznosi jednu tezu kada kaže da ljudi više žive onim što nemaju nego onim što imaju. Dakle, više žive svojim željama nego stvarnošću, više budućnošću nego sadašnjošću. I onda to slikovito objašnjava i kaže, kada gledamo u budućnost i ovaj dan koji je ispred nas, to je naša želja i to je naše nadanje, a kada taj dan svane, on već nam nije toliko važan, već gledamo napred i tako se uvek trudimo da prestignemo vreme. I gledamo u buduće dane, oni su nam u daljini slični, kako kaže Vladika Nikolaj, svetlom vitezu sa sjajnim oružjem, ali kako se taj vitez približava, sve više shvatamo da je to običan čovek, a kada prođe mimo nas, mi shvatimo da je to jedan prašnjavi odrpanac, putnik koji nam više nije zanimljiv, već gledamo unapred i nadamo se da ćemo opet ugledati nekog viteza. I baš zbog toga, kako kaže na kraju Sveti Vladika, naša sreća je više u onome što se nadamo nego u onome što zaista možemo da držimo u svojim rukama, dakle u svojoj vlasti. Kao što to važi za svakog čoveka pojedinačno, tako važi za svaki narod. Tako je to i za srpski narod. Sveti Vladika je te svoje besede pisao pre nekih 100 godina, ali vidjet ćete, one uopšte nisu nešto što ne možemo da primenimo u sadašnje vreme. Možda neka forma je promenjena, ali suština je zaista ostala ista, jer veliki ljudi su besedili i pisali ne samo onome što vide oko sebe, već kao proroci su to predviđali i kako će biti u budućnosti. Ako je neko poznavao dušu i telo srpskog naroda, to je Sveti Vladika Nikolaj. I on nas je lepo opisao, rekao je, video je to oko sebe, da je naš narod još u to vreme izgubio veru u bolju budućnost. Ništa neće biti od nas, kaže Vladika, to je jedna rečenica koja se najčešće čuje među nama. I tako mi ne verujemo u svoju bolju budućnost, ali ne zbog toga što hoćemo sami sebe da ispravimo, već zato što krivicu svaljujemo na nekog drugog. I tako, kaže, trgovci koji nisu sposobni da prodaju svoju robu, oni za to krive druge. Činovnici koji izbjegavaju da odu na posao ili kada su već tamo ne obavljaju svoje poslove, isto za našu opštu slabost okrivljuju nekog drugog. Tako isto i majke koje nisu vaspitale decu, za to nekog drugog okrivljuju. Ali, kaže, kada bi svako od nas rekao nije nam dobro zato što sam ja rđav čovek, za 3 dana bi se naš narod ispravio, a vrlo brzo bi bio i najbolji i najveći i najduhovniji narod od svih naroda. Eto, to je naš Vladika pisao pre 100 godina, a šta mi sada da kažemo, da li se nešto promenilo, sigurno na bolje nije, nego je sve to još više izraženo. Vidjet ćemo, i vi ste naveli ovde u vašem obraćanju informativna kontaminacija, jedan izraz koji mi se svideo, da u našem
društvu, od onih koji zauzimaju najviše položaje, pa i do onih koji, ne znam ni kako su uopšte došli do te prilike da se o njima piše u medijima i da se govori, kao najbolji način da sebe uzdignu je to da kritikuju druge. Dakle, sve što može da se kritikuje, njihove reči, njihova dela, njihove namere, sve treba kritikovati i tako ću ja onda biti veći od drugih. To je postalo tako uobičajeno, a u stvari je potpuno suprotno i sa evanđelskom naukom, jer Gospod je rekao da ono što vidimo kod drugoga, to je kao trn u oku, a ono što mi nosimo, to je jedna greda, jedno stablo, balvan u našem oku, tako da prvo to moramo da izvadimo iz našeg oka, pa tek posle da vidimo da izvadimo trun iz oka našeg bližnjika. Međutim, naše okruženje jednostavno tako utiče na nas da mi jako znamo ovu istinu, malo po malo, nalazeći se u takvom okruženju, polako gubimo tu spoznaju i mi se utapamo u to isto. E, upravo zato je i sveti vladika Nikolaj, pišući tada svoju besedu, rekao da bez gladi za boljom budućnošću jednog naroda, taj narod i neće napredovati. On je tu naglasio da je najveća sreća jednog naroda da bude veliki i da bude kulturan. Ali za to, za napredovanje je potrebna glad. I još tada je on rekao da je naš narod želeo da tu svoju glad utoli onim što mu se nudilo, a to je polukultura, možemo sad reći da je ovo što nam se sada nudi čak i nešto i niže od toga. I on je tada već govorio da to nam neće utoliti tu našu glad, a posebno u ovo vreme kada je sistem vrednosti potpuno izokrenut i ono što je dobro, što je vrlina, što je pohvalno, to se sklanja u stranu, pa čak se i tome podsmevamo, a greh, ono što je loše, to nam se nudi kao nešto dobro i oni ljudi koji plivaju u grehu nam se postavljaju kao oni koji treba da nam budu uzor. Zbog toga ja uvek kada govorimo ili o našem izdavaštvu, Hilandar je uvek imao veliko izdavaštvo, trudili smo se da duhovnu hranu podarimo našem narodu, kažem da je potrebno da uvek čitamo i Sveto pismo, ali i duhovne knjige, jer će nas one podsjetiti koji je pravi sistem vrednosti. Oni koji nam nude ovo loše, oni koriste ono što bi mi rekli kao kuvanje žabe, dakle nešto što nam je danas skandal, već posle nekog vremena će biti nešto što je neprimereno, ali već neće biti skandal. Posle još nekog vremena to će biti nešto negativno, ali već se niko neće mnogo uzbuđivati zbog toga. I kasnije već postaje nešto na što smo svi navikli, pa i ako nismo baš za to, jednostavno shvatimo i pomirimo se da je to svakodnevnica, da bi na kraju došli do toga da to prihvatimo kao nešto što je normalno. E, to je ta lažna kultura, koja naravno nastaje iz kulta, koju je još tada prepoznao pre jednog veka sveti vladika Nikolaj i upozorio je naš narod da ne smemo tu našu glad za napredovanjem, narodnim napredovanjem, da utolimo tom lažnom hranom, već naravno onom koja je prava. I takođe, još tada je rekao da smo očekivali da tu glad nahranimo ljudskom pravdom. Pa još u njegovo vreme smutnih vremena u celom svetu, vremena i svetskih ratova,
bilo je jasno da ljudske pravde nema, a šta reći vama koji ovde živite na ovim prostorima, svakako ste u poslednjih nekoliko decenija se uverili još više u ovo što je vladika Nikola još tada napisao. Zato se više uzdamo u Božiju pravdu, dakle u njegovu pomoć. I kaže dalje vladika Nikolaj, kako Bog, kada se sada mi u njega uzdamo, kako on na nas gleda? Neko ko je skoro ceo svoj životni vek proveo u molitvi, a molitva je nešto ne kada se samo čitaju molitve koje je drugi napisao, već pravi molitvenici se obraćaju živom Bogu i osjećaju i znaju i veruju da ih on sluša, a samim tim i u svom srcu posle molitve osete i odgovor. Pa takav jedan čovjek je bio vladika Nikolaj, tako da je on, moleći se za srpski narod, sigurno od Gospoda dobio odgovor i zato je on i sme da to stavi na papir i da kaže šta Gospod govori Srbima. On kaže, možda su neki narodi bili veći, možda su učinili veća dela na zemlji, pa čak su i veće hramove meni zidali, u svojim umetničkim delima su mnogo više i pominjali i moju veličinu i tako me proslavljali, pa su i više i klečali pred oltarima, ali ipak sam ja uvek bio sa vama. Pa čak i kada ste me zaboravljali, ja nisam bio nametljiv, jer pravi prijatelj nikada nije nametljiv, ali sam vas uvek gledao i čekao sam kad ćete da se ponovo obratite za pomoć i evo odmah vam pomažem. Eto, to je od samog Gospoda nam preneo reči sveti vladika Nikolaj i treba njemu da verujemo, jer je zaista bio čovjek Božji. Tako da, videvši i kroz celu istoriju, ali i u sadašnje vreme, da od ljudske pravde ne možemo mnogo očekivati, još jednom ponavljam, vi koji živite na ovim prostorima to najbolje znate, zato da se obratimo onom prijatelju, našem pravom prijatelju, Bogu, i da u njega imamo uzdanje. Ovde ima i profesora i studenata, dakle ima više pokolenja, pa sveti vladika Nikolaj kaže, vidite, baš kada govori o tom neverovanju bolje sutra, i uopšte u tome kako ljudi ne shvataju da je potrebno da prvo sebe ispravimo, da bi ispravili ceo narod, kaže, mi smo slični sada kao neki čovek koji dođe na pijacu i on nema ništa da ponudi, ništa da proda, ali zagleda u svačiju radnju, prevrće svačiju robu, gleda u kasu koliko je zaradio i sve kritikuje. Eto, takav je čovek i kaže on, u ovo se vreme, nažalost, mnogo takvih umnožilo. A šta da kažemo, posle 100 godina od tog njegovog zapažanja, pa izgleda smo svi postali takvi. I onda, zato sam i pomenuo, razna pokolenja, kao da kažemo, najbolje da mi sad nekako nestanemo, pa ovi koji dođu posle nas, da oni krenu od pravog starta i da tako idu pravim putem. Međutim, kako vladika napominje, kaže da pokolenja nisu razdvojena nekim kineskim zidom, već mi već svojim životom utičemo na one koji dođu posle nas. I kaže, mi koji smo stariji, ako ne živimo nadom i u bolje sutra i ne učimo i ne govorimo jedni drugima kako do toga doći, kako možemo da očekujemo da oni koji dođu posle nas, da budu oni na pravom putu. Jer oni će sve to, i veru i nadu i pravilan život vrlinski, naučiti od nas da bi tako živeli. I zato nas poziva da zaboravimo ono što je bilo iza nas, već da se okrenemo unapred i da prigrlimo tri najveće hrišćanske vrline.
a to su vera, nada i ljubav. Jer kaže, u veri da budemo jaki, dakle u veri u Boga. Jer ko ima pravu veru, istinsku u Boga, on će verovati i u sebe. Dakle, to je ono što kažemo vera u sebe ili samopouzdanje, ali ne zato što samo očekujemo nešto dobro od svojih snaga, jer nas je život mnogo puta naučio da one nisu dovoljne, već da verujemo u sebe zato što verujemo u Boga, dakle u Božiju pomoć. Poziva Sveti Vladika Nikolaj naš narod da bude jak u nadi, jer kaže, narod koji nema nadu, nema ni budućnost. I kaže, slobodno zidajte građevine nade što veće, jer se neke neće ispuniti, ali barem one koje se ispune, da one budu dovoljno velike. I ako vam neko sruši tu vašu građevinu nade, vi sazidajte veću. I uvek idite tako dalje. I da budemo jaki u ovoj trećoj, najvećoj vrlini ljubavi, da u svom srcu i u oltaru svog srca stalno prinosimo oganj ljubavi i prema Bogu, ali i prema svim našim bližnjima i prema svim ljudima. I još je nešto nam rekao kao od Gospoda, da nam se Gospod obraća i kaže, eto, vi živite na zemlji koja je sva krvava, natopljena krvlju, kao da hodate po nekom crvenom somotu. Tako su i vaši preci išli, ali se vi ipak po nečemu razlikujete od njih. Oni su verovali u bolje sutra, a vama se kao sluh pokvario, baš takođe zbog ove kontaminacije, kako ste vi nazvali, tako da ne možete da čujete herojske pesme iz prošlosti, niti da čujete radosne pesme iz budućnosti. Ako to ispravite, bit ćete uspešni na tom putu. Eto, to je nešto samo malo, jedno zrno peska iz učenja Svetog Vladike Nikolaja. Zato kažem da ako uskoro vaš centar bude osnovan, vidjet ćete koliko je tu velikog blaga i duhovnog, ali i nacionalnog i, kao što sam rekao, eto, aktuelnog. Eto, svuda smo se prepoznali, iako je on to pisao pre jednog veka. I nadam se da ćete na taj način pomoći da ovi mladi ljudi koji se ovde u vaše ustanove obrazuju, da budu i naučeni naukom, onom koja se uči razumom, ali da im se tako isto i ozari um i da im se srca napune verom, nadom i ljubavlju i da će na taj način onda najbolje i doprineti i našem narodu u budućnosti, da će na taj način i vaspitati svoje potomke. A kako i Sveti Vladika Nikolaj često dolazi na Svetu Goru i za njega možemo da kažemo da je duhom bio Svetogorac, tako da eto, i to je jedna svetogorska poruka vama. Mogli bi još da pričamo, ali mislim da je ovo sasvim dovoljno, tako da se zahvaljujem na pažnji i ujedno molimo se našoj igumaniji, Presvetoj Bogorodici, Svetom Savi, Svetom Simeonu, našim duhovnim ocima i osnivačima hilandarskim, i svim našim svetima i svim pravoslavnim svetima koje slavimo, da nam pomognu i da ispravimo svoj život sada, ali da još više verujemo u tu budućnost i da je gradimo na pravim temeljima. Amin, Bože, daj. Mandritu, Otcu Metodiju. Kao što sam obećao, imamo vremena i za nekoliko pitanja. Pa evo, nadam se, pretpostavljam da ste imali mnogo ideja tokom samog predavanja i izlaganja i sam sam imao i imam ih, ali evo želim da dam naravno prednost
vama, pogotovo studentima, ko ima određeno pitanje ili komentar, slobodno neka podigne ruku i dobit će reč. Izvolite. Htjela bih da pitam, na primjer, sad kad se čitaju te duhovne knjige, često se spominje tako smirenost, skrušenost, i kako sad to uklopiti, ta neka velika očekivanja u svijetu budućnosti? Pa upravo je to, jeste taj sistem vrednosti koji je izokrenut, o kome smo i rekli, da nas uče da moramo da prosto gazimo preko drugih da bi uspeli. I to zaista i može da se desi, i mi vidimo takve primjere i kažemo, eto, tako to je ispravno i ja i da hoću, drugačije ne mogu. Međutim, ako pogledamo malo dublje i malo šire i na nečiji život na duži period, shvatamo da ipak oni koji su živeli pravedno, koji su poštovali više drugog čoveka, pa tek onda sebe, da su na kraju ipak oni od Boga bili više nagrađeni, čak i ovde na zemlji, a naravno o nebeskoj nagradi i da ne govorimo. Naravno, kada se čitaju duhovne knjige, to je u stvari najvažnije na početku da razjasnimo, važno je da svako čita nešto što je primjereno i njegovom duhovnom uzrastu, ali i načinu života. Dakle, oni koji žive u manastiru, oni čitaju knjige koje govore o monaškom životu. A oni koji žive u svetu, oni čitaju one knjige gde se govori o životu ljudi koji su u braku, koji imaju porodicu ili treba da osnuju porodicu. Često se dešava da ljudi pomešaju neke stvari, pa tako neka domaćica čita knjigu kako treba živeti u manastiru, da ne sme, recimo, monahinja koja živi u manastiru i koja radi u kuhinji, ne sme da kuva neko jelo i bez blagoslova ili duhovnika ili igumanije. I onda sam čuo od nekih svetogorskih duhovnika koji tako ispovedaju ljudi koji žive u svetu, zovne ga neka žena i kaže, oče igumane, blagoslovite, šta danas da skuvam za ručak? A oni kažu, pa je ti tu muž kući, jeste, pa pitaj njega, s njim se dogovori, nemoj mene za to zvati. Tako da ta smirenost, krotost, jako je u suštini jedna ista vrlina, ipak ima različite, da kažem, spoljašnje oblike, kako se ona projavljuje i kako se do nje dolazi, kako u njoj napredujemo, u zavisnosti, dakle, od načina života, kako, gde živimo. Tako da nije isto kada je neko u manastiru život u svetu. Zato uvek probajte da pronađete onu knjigu koju kada čitate imate osjećaj kao da ste nekom se duhovniku obratili sa spiskom pitanja i on sad vama odgovara. To znači da ste izabrali baš onu knjigu koja vam je sada potrebna. Jer mi, napredujući u duhovnom životu, u početku ne možemo da razumemo nešto, ali to ne znači da jednog dana nećemo razumeti, a možda i ako nikad ne razumemo, ne znači da ta knjiga nije dobra, već ona nije za nas, nego je za nekog drugog. I baš zbog toga, kada birate knjige, pošto nažalost eto i nemamo mnogo vremena za čitanje, onda kada se čita, treba čitati baš nešto što je potrebno nama u ovom trenutku, a to ćete, kažem, osjetiti kada budete čitali i videli kao da vam neko vama lično odgovara na pitanja koje ste mu postavili. To znači da je upravo ta knjiga ono što vam sada treba. Hvala na pitanju koje je zaista bilo i na odgovoru. Nadovezao bi se, imao sam slično pitanje u glavi. Postoji dosta ljudi koji bezglavo jure i ne znaju ni da jure i ne znaju ni kud da idu. Ali ima ljudi koji znaju nešto, ali opet jure.
jer jednostavno negdje čini se da ne mogu da nađu određenu mjeru i balans u svemu tome između potrage za određenim uspjehom, ostvarenjem nekog cilja, i onda taj cilj, uspjeh postane nekako sam sebi svrha, a u svemu tome se negdje izgubi smisao. I sad je izazov kako se snaći u tom nekom svakodnevnom vremenu, evo vi ste sad to fino približili, ali meni se isto nameće da je potrebno imati određenu duhovnu disciplinu, koliko god mi materijalno živjeli, da li to čitanje određenih prilagođenih sadržaja ili molitva, ali mislim ako nema svakodnevnog duhovnog doručka, ručka, večere, teško će ići da ćemo ipak opet gubiti taj balans i ulaziti u tu jurnjavu. Da, u jednoj knjizi se kaže nema veće prepreke za duhovno napredovanje od nestrpljenja. A to je knjiga nastala u prvim vekovima monaštva, kada su ljudi mnogo živeli smireni jer nisu ni imali mogućnosti. Zamislite koliko sad je nama izazov da živeći u ovom vremenu kada nam je sve dostupno na jedan klik, da se onda kada hoćemo da nešto dostignemo duhovno, prebacimo da kažemo evo u duhovnom životu nema ovaj brzog protoka informacija i tako, već moramo tu da prihvatimo da je to jedan duži period. Vi ste dobro tu naglasili kada ste najavili da sam ja sa studija elektrotehničkog fakulteta došao na Svetu Goru, dakle ne posle diplomiranja. Dakle, tu sam ja među kolegama, studentima, pošto kada sam rešio da odem na Svetu Goru, onda sam prekinao studije i ovde sam u Hilandaru na Svetoj Gori upisao jedan mnogo teži fakultet, evo, bit će mi još malo pa 30 godina i ne znam da li sam položio još jedan ispit, moram još dugo da radim. Da, ne valja se trkati sa molitvom. Da, to da. Ne je. Izvolite. Vajsten Vaskas. Kad smo govorili da jurimo danas bez glave, i ja mislim ono što sam naučio nešto od mojih profesora i mentora, da često jurimo i pogrešno znanje. I onda zaboravimo na duhovno. Jer veoma ono meni dragi mentori, s nekima sam se ovako duhovno povezao, nažalost ozbiljno su oboleli. Jer su bežali, eto, ili od nekih drugih problema, ili bezglavo jurili ka tom cilju, zato što u stvari to bilo neko bežanje. Pa eto, i u ovoj našoj, bilo kojoj nauci da se radi, prirodnoj, društvenoj, mislim da treba da naučimo kad treba da zastanemo, to što mislim da često svi zaboravimo da popričamo s Bogom, pa da se setimo i nekih drugih znanja. Eto, to je ono što sam, to je još neka stvar koju sam naučio od mojih profesora. Da. Naravno, učenje svake nauke nam pomaže da taj isti princip primenimo i na ovu najvažniju i najtežu duhovnu nauku. Svi mi kada studiramo i tako, pa hoćemo da vidimo da li ima neki malo lakši put, sada ima i puno tih knjiga, priručnika, kako bolje i brže i uspešnije naučiti neki ispit, za neki ispit, predmet za ispit, pa svi se slažu jednom da pre nego što krenemo da učimo, da tačno vidimo koji je to program, šta profesor od nas očekuje i koja je to knjiga u kome se taj program nalazi. Jer, kaže, mnogi izgube vreme učeći iz nekih knjiga, tražeći literaturu, a na kraju shvate da im to uopšte neće ni trebati na ispitu. E, isto tako i u duhovnom životu, a to je u stvari naš svakodnevni život, jer čovek je sastavljen i od duše i od tela, pa bez obzira da li želeo ili ne želeo, on ipak živi nekim duhovnim životom. Onaj koji živi pravilno, njegov je duhovni život zdrav, a onaj koji ne živi po zapovestima Božijim
i koji odbija Boga, njegov duhovni život je bolestan i samim tim utiče i na telesno zdravlje. Tako da, kao što vi kada se spremate za ispit, naravno, prvo dobro je potrebno da saznate šta vas očekuje, šta će vaš profesor tražiti od vas i onda odaberete tu literaturu i iz nje spremate sve što je potrebno da bi položili ispit. Zato je potrebno da se i mi prvo dobro naučimo šta Gospod od nas traži i zato sam i pomenuo čitanje Svetog pisma i duhovnih knjiga kao nešto što će nas stalno vraćati na pravi put i neće dozvoliti da ova, evo i treći put, kontaminacija informativna da nas zbuni. Jer mnogi ljudi i žele, oni zaista imaju želju i da žive i duhovno i ispravno, ali ako pogreše pravac, oni neće doći do cilja. E, upravo je zato važno da znamo da duhovni život i kroz teoriju, ali i kroz praksu posle primenimo. Evo, obećali smo tri pitanja. Evo, profesorica je podigla prva reč i ruku, izvolite. Vajstin Vaskas. Da, to je vrlo ovako lepo pitanje. U suštini, iskušenja su ista, ali im se forma menja. Kako uče oni najbolji poznavaoci duhovnih dubina čoveka, monasi koji su ceo svoj život proveli više unutra nego spolja, kažu da postoji 8 grehovnih strasti. Nećemo ih sve nabrajati, ali recimo srebroljublje, to je dakle prevelika privezanost za sve materijalno, onda imamo gnev, to je isto jedna grehovna strast i tako. I to je nešto što mi nosimo u sebi, i tako je bilo u svim pokolenjima ljudskim. E sada, kako će se to projaviti u našem svakodnevnom životu, to zavisi naravno i od duha vremena. Ali duhovna borba i duhovni lekovi su isto u suštini potpuno isti. Dakle, ako imamo ljubav prema bližnjima, onda nikada nećemo stvar pretpostaviti najvažnijem stvorenju Božijem, a to je čovek. Dakle, uvek ćemo prvo videti da li, da kažem ovako najprostije, nešto potrebno nekom drugome, možda čak i više nego nama, pa ćemo njemu prepustiti neku stvar, neki predmet ili bilo šta, a tek kasnije gledati na sebe. To će nam pomoći da napredemo u ljubavi prema ljudima. I opet da kažemo, da navedemo reči Svetog Vladike Nikolaja, ljubav je vrlina koja prva nastupa. Dakle, ne da čeka da vidi kako će oni drugi prema nama da budu, a onda posle da mi nastupamo, da li ćemo im pokazati ljubav. Dakle, mi pokazujemo ljubav prvi i onda nam ta vrlina u nama raste i mi smo onda ispunjeni to ljubavlju i kasnije nam neće ni smetati ako nema ljubavi sa druge strane. A onaj koji ne želi da napreduje, on se pravda tako što kaže nema ljubavi sa druge strane. Tako da su u stvari te zakonitosti duhovnih izazova, duhovne borbe, dakle kako se borimo protiv ovih strasti, grehovnih i navika, kako stičemo vrline, su uvek bile iste, ali forma se zaista menja u odnosu na vreme i na okruženje i naravno i na zavisi od karaktera svakog čoveka. Neko, recimo, rođen sa nekom vrlinom i njemu nije ni potrebno, na primjer, jedna vrlina, recimo, krotost, tako, mir,
ljubaznost prema svima, on ne mora mnogo da se trudi, on će uvijek biti takav. A opet, neko je rođen kao prznica, kao gnevljiv, svadljivac, on mora mnogo da se potrudi da bi to pobedio. Kako meni reče jedan sveštenik, kaže, kad tako postupiš, izvinjavaj se. Da, da. Kad se učestalo izvinjavate, onda vam ne dođe opet da to pomoći. Pa jeste, jeste. Evo imamo još jedno pitanje. Ja, još jedno pitanje, izvolite. Ja ne bih ovaj... Vajsten Vaskas. Htio sam da pitam, kad će se nastaviti edicija Hilandarski prevod? Da, naš glavni urednik, otac Serafim, je zaista tu učinio veliko delo, ali već i on ušao neke godine i vid mu je inače uvek bio slab, sad još slabiji, tako da je jedno vreme nije mogao uopšte da radi. A sada je najavio da ima nekoliko naslova koji su pripremljeni i čekali su tu poslednju proveru već nekoliko godina i nada se da će uspeti tih nekoliko naslova, ja sad ne znam tačno koji su, da njih završi i da se predaju štampu. Ali mislim da neće još on moći posle toga dugo da radi, jer već, da kažem, i zdravstveno stanje mu ne dozvoljava. Međutim, sada pokrećemo jednu novu ediciju koja se zove Riznica, tako da se očekuju prva izdanja već u ovoj godini. I još jedno evo, pitanje. Evo, vi ste malo pre. Bog pomaga. Kako razlikovati dobru kritiku od loše kritike? Da li je bunt dobra kritika ili loša kritika? Pratići jedan sajt na internetu, zove se Smrt svetu, pa sad da li je to ako malo više okrenuto nekoj trend u modi ili da tu stvarno ima nekako više duhovnih korijena i da kažemo tako te pitanje? Da. Nisam imao priliku da čitam nešto sa tog sajta, ali evo već sam naslov, njegov naziv, čini mi se da u suprotnosti sa ovim što smo do sada govorili, jer hrišćani ne žele smrt svetu, već žele život, ali život pravi u ovom svetu. Dakle, hrišćani ne odbacuju ovaj svet, čak ni monasi za koje smo rekli da beže u pustinju, ni i oni ne odbacuju ovaj svet, već oni hoće da ga preobraze i da ga prinesu Bogu kao žrtvu. I zato i kažem na liturgiji, tvoje od tvojih. Dakle, to što smo dobili, smo dobili od Boga. Ovaj svet smo, i sam život smo dobili od Boga i mi smo kao odgovorna bića dužni da to što smo dobili od Boga da uskladimo, da bude u saglasnosti sa voljom Božijom i ponovo njemu da prinesemo kao najbolju žrtvu. Zato kažemo jedni druge i sve nas da Hristu Bogu predamo. Tako da mnogi ljudi koji nisu još uvek ni sami rešili svoja duhovna pitanja, već dobijaju želju da poučavaju druge, pa onda to neko svoje konfuzno, da tako nazovem, duhovno stanje, prenose na druge ljude i to je nešto slično sa ovim pitanjem prethodnim, da onda i neko ko nije u crkvi utvrđen, čitajući takve poruke, pouke, krene pogrešnim putem. I onda, bez obzira što ima iskrenu želju da služi Bogu i rodu, krene stramputicom. Zato je, nažalost, to velika opasnost sada i mogućnost da skoro svako može, kako je mene jednom moj profesor matematike bio je strogo, ovako on je prvo bio u vojnoj gimnaziji, pa je posle bio u ovoj našoj, ali je zadržao tako tu strogost, pa je ovako mene kritiko, kaže, to ti je kad svakom daš pero i mikrofon u ruke. E, to je to. Dakle, moramo da uvek budemo sigurni da oni duhovni sadržaji koje čitamo, da su oni u saglasnosti sa vekovnim predanjem crkve, da budu u skladu sa svetim ocima, sa evanđeljem, a za to je najsigurniji put da pitamo naše crkvene učitelje, naše sveštenike, jer oni su za to pozvani da nas nauče.
Znači, transformacija, a ne smrt, i to počevši od sebe. Da, da, da. Ne izazove. Kolega Ebojša Kuruzević, izvolite. A riječ je, mislim, ovo sad što sam ja spomenula, taj sajt Smrt svijetu, jeste od Serafima Rusa, na osnovu njegovih riječi. Da. Monaha, koji je bio u pobraničkoj ruskoj crkvi, da vi pobolje znate već i od mene, pa čisto iz toga razloga da, da, da. Sam se... E, to... Da li je to sad pratiti to ili ne? Pa znate šta, može i tako da se kaže, ali to je smrt onom, svet onom, da kažem, pogrešnom, kako smo ga mi stvorili, da bi u stvari, to je u stvari poziv na preobraženje, da bi ovaj svet učinili boljim. A inače, i te kritike koje ste rekli, to je isto posljedica ovoga što smo pomenuli, da mnogi ljudi sada misle da će biti veći samo ako kritikuju druge. Dakle, ja ću biti veći duhovnik ako kritikujem sve druge duhovnike, da oni greše, da ne žive dobro, da ne uče dobro, da se ne drže pravila crkve, i onda znači čim sam ih sve kritikovao, ja sam jedini dobar. E, to je isto kad vidite taj duh, tu nešto nije u redu. A dobra kritika? Dobro, hvala vam, nećemo sad diskusiju uvesti. Daću mogućnost još za jedno pitanje, kolegi već duže vrijeme drži ruku, to je kolega Nebojša, izvolite. Pa istinu vas. Ja ne vidim dobro, ali vidim da ima dosta materijalnih promjena. Zadnji put kad sam ušao na fakultet, što komplimentiram, a vidim i duhovni. A ono što je bitno nekako na filozofskom smo fakultetu, pa koliko logika pomaže, a koliko odmaže u duhovnom životu. Kaže, gdje prestaje logika, počne ljubav, a opet možemo bez logike. I čini mi se da mi u ovom savremenom svijetu, sređeno sve što si pisao, imamo neko počne imati idoloklonstvo prema logici. Znači, koliko logika pomaže, koliko odmaže u duhovnom napredovanju. Sve ono što nam je Bog dao, a nešto što je ovako i najplemenitiji u čovjeku, to je naš razum i ta logika o kojoj govorite, ako upotrebimo na pravi način, doneće nam dobro. Dakle, ona nam pomaže, naravno, donekle, ali ne sme ona da bude sama sebi cilj, već samo sredstvo za dostizanje pravog cilja. Tako da možemo i logikom da spoznamo Boga, ali ćemo u jednom trenutku osjetiti, i to je to duhovno iskustvo, kada nju ostavljamo po strani i kada prepuštamo da nam Bog, da nam govori i nečim što ne možemo baš logično da shvatimo, ali postoji jedna druga osobina ljudskog bića koja nam pomaže da razumemo taj Božji govor, a to je čisto srce. Dakle, srce koje se čisti od grehovnih navika, od mržnje, od svih drugih stvari koje čini da ono ne bude čisto, kada jezik logike prestane, ono će nam pomoći da razumemo taj drugi jezik koji je iznad logike. Tako da ne smemo ništa da odbacimo, što nam je Bog dao, sve nam je dao za dobro, samo da znamo kako da ga upotrebimo. Hvala vam, ja bih sada završio ovaj blok pitanja i odgovora, da lagano ovo privodimo kraju zbog zgusnutog rasporeda našeg dragog arhimandrita i oca Metodija, ali evo, izvolite, neka završna riječ za kraj. Umjesto reči, ja bih se vratio na blagoslov Presvete Bogorodice, jer kao što smo rekli, u jednom trenutku i prestaje reč, prestaje logika, a dolazi nam vera. I kao što mi u Hilandaru verujemo da nas Presveta Bogorodica sluša kad joj se molimo, i mi kada se njoj poklanjamo, kada odlazimo na naše dužnosti, mi verujemo da nas ona pokriva svojom molitvom, tako da i vas pozivamo da verujete da će Presveta Bogorodica također, ako joj se iskreno pomolite, da će vam pomoći za sve dobro, ali naravno kada se molimo za nešto što je korisno za naše spasenje.
I da bi vam pomogli u toj veri, mi ćemo sa vašom dozvolom imati najveću radost da svakom od današnjeg učesnika ovog sabranja darujemo po jednu ikonu Treručicu takođe. Nadam se da će biti dovoljno za sve. Hvala našem dragom igumanu i hvala svim posjetiocima. S ovim završavamo današnje predavanje. Ali evo, uzmite ikonicu Treručicu. Hvala. Hvala i vama, još jednom Hristos Voskrese. Hvala.